Današnja šesta po redu sednica Skupštine opštine Požega održana je sa 26 tačaka. Najvažnija tačka ticala se novog rebalansa budžeta drugog za ovu godinu, kojim su predviđena dodatna sredstva za investicije koje su planirane u narednom periodu. Veliku pažnju odbornika je izazvalo nekoliko tačaka kojima je vođena diskusija. Jedna od njih je i drugi rebalans budžeta u 2021. godini koji su odbornici usvojili, koji je, mogu slobodno da kažem, izuzetno investicionog karaktera, gde se neka sredstva iz prethodnog perioda neraspoređena odvajaju za investicije u našoj opštini koje se odnose na izgradnju putnih pravaca u selu sa učešću građana dinar na prema dva. Takođe, jedna izuzetno bitna stvar u rebalansu budžeta je izdvajanje 3 miliona dinara za izgradnju dve modularne učionice dečijeg vrtića u Požegi, imajući u vidu da je veliki broj dece na čekanju. Rukovodstvo opštine je pokušalo da taj problem delimično reši i da nađe neko rešenje koje, da kažem, na brz način može da rastereti tu listu čekanja. Imamo veliku investiciju u izdvajanje za završetak vodovoda koji je prema nekoliko mesnih zajednica iz severnog dela naše opštine koji je pre par godina započeto. U nastavku sednice odbornici su usvojili lokalni antikorupcijski plan, dokument koji je dugo i temeljno pripreman i koji predstavlja zakonsku obavezu svake opštine. 9. januara prošle godine predsednik opštine doneo je rešenje o imenovanju radnog tima i tada smo počeli rad na ovom veoma važnom dokumentu. Tokom tog perioda imali smo saradnju sa ekspertima iz stalne konferencije gradova i opština koji su nam pomogli da ovaj plan bude urađen u najboljoj mogućoj meri. Ja samo želim da vam o samom procesu kažem par reči. Dakle, ispoštovane su sve zakonske procedure. Trudili smo se da izrada ovog dokumenta bude transparentna, da bude što je moguće više javna. Dakle, da ovo ne bude dokument koji donosi opštinska uprava, već da ovo bude dokument svih građana naše opštine. Ovaj plan ima gotovo više od 130 stranica i on zapravo predviđa sve moguće situacije u kojima do korupcije može doći i predviđa odgovarajuće mere kojima se ta korupcija predupređuje. Više tačaka današnjeg zasedanja odnosilo se na usvajanje izveštaja o radu javno-komunalnog preduzeća Duboko, Narodne biblioteke Požega, predškolske ustanove Olga Jovičić-Rita, opštinske uprave, turističke organizacije regije Zapadna Srbija za 2020. godinu, kao i izveštaje o poslovanju Požeškog komunalnog preduzeća za prva tri meseca tekuće godine. Najveću pažnju odbornika izazvala je pretposlednja tačka današnje sednice, na kojoj se diskutovalo o rešenju Ministarstva rudarstva i energetike za izvođenje geoloških istraživanja bora i litijuma na prostoru Dobrinje. Posle konstruktivne rasprave izveden je jedan zaključak da slika koja se, da kažem, stvarala prethodnih dana u našoj opštini, da je neko protiv stanovnika opštine Požega, da želi nešto loše da im uradi, je na neki način ispravljena. Došlo se do zaključka da su svi na istoj strani, da nema podela između, da kažem, stanovnika opštine Požega, između rukovodstva opštine, da svi rade u istom interesu, odnosno u interesu svih građana i da niko neće dozvoliti da na neki način neko bude ugrožen. Odbornici su danas usvojili i odluku kojom se nakon podnošenja ostavke vršioca dužnosti direktora Narodne biblioteke Požega Dušice Đokić, za novog vršioca dužnosti imenuje pisac iz Požege Dragan Jovanović Danilo. Kompletan tok sednice možete pogledati na programu televizije Požega u nedelju 16. maja od 15 časova.